Ne, nešto previše, zato što oni nisu imali vremena. Imaju dva treninga, tako da su sve neke stvari koje su radili što se tiče taktike igra u napadu bile otprilike iste, s tim što je imalo neke kretnje nove za ovoga Grina, ali to su sve poznate stvari iz košarke. Tako da u tom smislu očekivao sam možda i da će odigrati zonu i odigrali su posle jednog timeouta zonu. Naravno, ponovo je to pitanje za moje igrače, zbog čega se ne odigra onako što je pripremljeno, ali kako bih vam rekao, to je to. To je uvek kad imaš problem, najvažniji problem u košarci je taj problem koncentracije. Da igrači budu na svom mestu i da rade ono kako je pripremljena utakmica. Ali šta radimo? Od pamtiveka do danas je tako i bit će tako i u budućem. Da, nisam gledao, evo, 18-30. Dobro, i to je naravno stvar, stvar koncentracije. Ako visoki igrači šutiraju kako šutirali Lesor 5-10 i Smajlagić 0-4, onda šta se priča kad si ti na liniji slobodnih bacanja i možda baciš penal? Ima lek i za to. Na treningu se zna kako se reaguje svaka promašena, šta to znači, tako da ćemo raditi sigurno na tome. Pa rekao sam već što se tiče Grina, na to nemam ništa novo da dodam. A što se tiče nas, mi smo tim koji je poznat po tome da svi igrači učestvuju u produkciji, dobro je u napadu i tako je bilo i danas. Znači, ako smo na kraju imali 4 igrača dvocifreno i to nešto govori. Broj asistencija takođe, ali ponavljam, te stvari na pozitivnom rezultatu, to je nemoguće se događa. To igrači koji imaju to iskustvo ne mogu sebe dozvoliti. Prosto jednostavno. Možemo da analiziramo 7 dana i da pričamo, znači kad izađeš, kad se zna timeout nacrtano i šta ćeš odigraš, odigraj samo to, ispoštuj i sve će biti u redu. Ali, to je ekipa na kraju koja ima 2 poraza u ovoj ligi. Igraju izvanredno, možda je, ne možda, ja pretpostavljam da je ovo što nas čeka Real Madrid, da je svima već u glavi taj Real Madrid. Ja, to nije lako, stvarno nije lako. Ja pokušavam da nađem, naravno, način da ih probudim i da pričam. Mi ćemo sutra ujutru idemo na trening. Imamo Alijatu 8:30, idemo u pravu salu. Ja moram da pripremam utakmicu. Neće to da bude, naravno, trening neki koji će bude ubijanje i tako dalje. Da krenemo pričamo o Realu. Da krenemo da pričamo. Mi smo igrali protiv njih 2 utakmice u toku sezone, već znamo neke stvari, već imamo pripremljeno sve, samo da im damo glavne informacije, da se dobro istegnu, da vidimo da li su svi, što se tiče nekih povredica i tako dalje, dobro. I to je to. Sa, ja sam i rekao novinarima u Beogradu da ja neću da pričam o Real Madridu do veče pred puta. Mi putujemo u ponedeljak. Zašto? Zato što ja ne znam u kom će sastavu da bude Real Madrid. Jer oni imaju brdo nekih igrača koje odmaraju i koji su izlaze iz povreda, neki su sad roviti i tako dalje. Oni imaju utakmicu u nedelju uveče. Oni u nedelju uveče igraju protiv Juventusa u Badaloni, što je njima važna utakmica u španskom prvenstvu, tako da mi ćemo tu utakmicu dogledamo i kad budem video ko je šta, onda ću moći da pričam malo ozbiljnije o svemu. Mada se otprilike o Realu, rekao sam, igrali smo, manje više sve znam. Nema tu nekih prevelikih iznenađenja i tajni.